Danas je vrijeme za face to face trke koji ste svi jedva čekali. Znači, svi ste tražili šonatne, snimaj face to face trku. Evo face to face, danas im Padin i ja igramo lagano. Vi lajkujte video, lupte subscribe, a ja sam vam već pao. A ti izbuda. A možda i nisam, dobro. A te mi reci, što si ti uzeo osiris kad je osiris moj auto? Kako tvoj, gdje piše da je tvoj kad je ovo moj osiris, materi? Uvijek ja uzmo osiris. Kad si ti volan uvijek uzmo osiris? Uvijek ja osiris moj bi uvijek osiris, znači auto koji bi bio te bace. Puste bombi, puste bombi, ljudi moji. Krsko bio zentorno i to je to. Joj, vidi ovo životat, halu. O, lude trkce, jes dobra? Aaa, ja pade. Bate, hauba, pa ko je napravio rupu na sred mapi? Ko je napravio rupu na sred mapi? Pa naš skok, majmo nema. Pa šta će mi skok konjine jedna kad sam išao kraj skoka? Ljudi, vi lajkujte video, lupte subscribe zato što ću ja ponovo da filim. Znači, upalite to zvonce. I šta bi još mogli da uradi? Da, u toku ovog videa ćete imati neki skriveni kod, tako da ko prvi pronađi taj skriveni kod, dobija srce na komentar. A vi skoncentrište, fokusirajte itd. itd. Oooo, hello. Oooo, džas, šunat ne, šta imaš šunat ne? Don't worry, eto mene. Nije problem nikakav, pa šta je ba ovo ljudi, jel vidite ove prevari, molim vas. Šta sad uradi? A daj bolan, ova igrica laš. Što opet pao, molim. Pa nisam, ali nešto prednji, znači, halo. Prednjom karambolkom ovaj meni nešto zakači, ne znam nija šta. Prednjom karambolkom, aha, dobro, ljudi. Šone, nema puno checkpointa, potruci. Koliko ima? 11 samo. 11, onda moramo polako, opušteno, znači smireno. O, ništa, nije problem nikakav, sad ćete tebe se učiniti ovdje, pa će ti dovoljno polako, pa ti ispočetka idete. Ja se nadam, ali... Što znači, ti ćeš pokušat mene da srušiš, ali zapravo uspjeh, šta? Uuu, neću, ne skraj se, ja padam sam. Isto pao bogati. Znači, ljudi moji, da li vi vidite ovo? Znači, ko ne zna, tako to inače. Ajde, bolam, pa gdje si ti do sad? Ko idem, druž, ne mogu brže s ovim. Jo. Gdje si ti do sad? Evo me, idem ponovo, ljudi, da li vi vidite ovo? A što to radiš, daj mi reci, pa gdje nemoj boosta se, čeče, onako si prst. Ma, boost je prejaka stvar, to je jače od mene da se boosta. Jo, jo. Op, dobro. Jakon to neću. Dobro, šut, super, ja sam uspio, možda, a možda ipak i nisam, ja sam dobro. Idemo ljudi, moj lagano sa bet mobilom da ovo prijeđemo. Otpade mi karambolka. Jo, impe, ja pade. Volim. Dobro je, bolam, ma dobro je. Jel me zazaš? Dobro je, šuti, nisam, odlično. Rekao da te nabijem nogom u glavu, da izađem, rekao nećeš igrat s tobom zato što smo... To je to, evo ga, vidite ljudi, ovaj odmah vrijeđa, ba šta je ovo? Hashtag papak u komentarima. Ništa, ne vrijeđa. Hashtag impe papak, znači ljudi, hashtag papak, slobodno. Ljuč sad viš kako će ti papak razbit papke. A veži, a ti si papak na kvadrat, sačkaj malo, halo. Evo, oči nije problem nikakav. Pozdrav, brat. Ne, pao sam. Lažeš. A to je bitno. Ne. To je bitno. Šta ti boriš toliko bo? Šta ti je? Ja ne mogu. Samo polako. Hitna je čudo. Halo, ne skiraj se. Ma ne skiraj se, ništa. Česti. Ajte jednom hitno. Joj, ovom se ne sviđa. Joj, eto me. Nemoj to raditi. Eto me. Op, pozdrav. Jo, majmune, jedan, malo je falo da zaginim. Konju jedan. Ništa me nemoj pita. Uš, dobro, ja gledam u tebe tamo iza sebe. Samo lagano. Eto mene, stižem ja brzinom svjetlosti, rampa je tu. Znam. Ja se nadam da ćeš nešto uzeti fascinantno, pa da padniješ fascinantno, ja. Ajte, fascinantno im jednom što ne, pokrenuo sam se, ne mogu se isprati, te ugodno se isprati. Kako bola? Pa gdje ste ti? Evo, došao skoro do kraja. Pa kako spao nekom tam, gdje mi objasni? Tu ćeš ti da se zazneš, već sad vidim. Vidiš, jel? Dobro, sad ćemo mi da vidimo ko šta vidi. Znači, lagano, ljudi moj. Crnu vunu prede. Ma lagano, jao, ende ja. Crni žuti. Molim te, stan za koči, dobar, odličan. E, dođi sad vamo. Dođi sad vamo, znači ne moš ti tu ništa. Gledaj, sad dobio like. I o, impe. Lažeš, jel to živ? Oh fuck, nisam. To je bitno, halo, to je bitno, eto me. O, vidi vozila, jel ono kako bi na X? Ne. Aha. Jao. A jeste, ljudino, sam ja sam prvo X pricnu. Bježi majmune mi s puta. Dobre. Jao, impe, help. Help, impe! Help ti! Gdje ste ti? Jao, ne valja, ne valja. Jel? Jesi to pao, Bog hvala. Ne valja, jesam. Jao, to je bitno, to je... Jao! Padni. O, ljudi moji, šta sam uradio, braćo, da li ste vidjeli ovo, e? Impe! Znači, malo mi je falo da padnem. Jel, Boga. Au, gotov sad.
Ajde, dođi vam ako smiješ. Aj, aj. Evo, ja sam upalio i sirence, mogu gasiti sirence, pusti to u balon, pusti to, ajde, gdje si ti ljudno? Oj, oj, pao sam, nisam, okrenuo sam se sam, ajde im pe, sreći. Ja sam kretin ljudi, nemojte mi zamjeriti, ja sam kretin Boraz, ne, ma nema to šta, neću ništa pričat, što su radio? Ljudi sve, znači, ma ne znam, ja krenuo na skakavonu, pa hoću, pa neću i neću, oh, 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 tusti, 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 aj, oh, šta je to tako jako, majmune jedan, majmune jedan, ne. Ne, Impe, e pa ti nemaš sad snage, jel de? A nemam snage uopšte. Joj, sad, nemoj sam boost aktivirat, halo. Nemoj, beži majmune. Nebolam, vidi, pusti me, majmune, halo. Evo, dje... evo, sam me pusti. Ajde, eto ti, ajde vidimo se, pozdrav. Palimo opet sirenci, idemo malo igra futbala jer nam se može vidjeti i sam da je ovaj padin bod, znači ljudi moji šta da radimo, tako nam je, kako nam je, au, Impe. Eto me, sirene iza tebe, halo. Sad će Impe doći. I bacio sam ja svoje, šta misliš koje je sljedeće vozilo, ja se nadam nekoj rampa. Rampa, ovaj, jao. Mislim kamion rampa. Jao, molim te, ne bože. Impe, nisam se okrenuo, ovo nema, ne, ovo ne nigdje Boraz. Bravo, legenda. Ma ovo nema, ljudi, pogledajte ovo, molim vas, lajkujte video. Nisam pao, što je najgori, nisam pao. Lajkujte video ako mislite da je. Jel ti vjeruješ da ja nisam pao? Pa šta su radio? Lajkujte video ako mislite da im padi najsmotaniji, pa volan zaglavio se. Jo. Ja ne mogu da vjerujem. Šta je? Ja ne mogu, jel ovo može da se desi? Je sa strane tamo. Sa strane između ovih zidova. Nije, sam eksplodiralo me auto. Kako, bolan, kako? Ne znam. Pa kako, znači, ne konta. Znači, jel moguće da može da auto da eksplodira? Pa kako nije, kako sletio sve zavce? Pa sletio, ne znam, nija sa strane ja nekako. Fino kažem da si ti najsmotaniji, a ti me ne vjeriš. Policijski auto, ovo policijski. Jest, jest, no vidi ovdje, mislim ovdje gdje su ovi grbe na putu, tu je najgori. E, pa eto tebe, brzo stiza. A ja šta je nego, vidi ovo, molim te. E, sad ću ti tu malo usporit, sad ću ti tu malo da usporiš, ništa da se skiraj. Eto, sad ćeš vidi. Jao, sam da se dogigam do ovog. Misliš da si ovdje ti ovaj pao, da se ko sredinu išao ja. Sad ćeš ti da padneš ljudino. Nisi valjda, nemoj. Halo? Ne. Jel lažiš? Ma lažiš 100%. Ne, ma 100% lažiš. Impe, bježi od mene. A, Impe, problem, neće ovo. Impe, veliki problem. Impe, udar me, molim te. Vidim. Udar me. Opa, cupa, vidimo se. Vidi ovo, hvala ti. Hvala ti, ovo mi je trebalo iskreno. Znaš koliko mi je ovo trebalo, bez rezanja. Ja nisam mogao da naiđem, marš konjino magarasta jedna. Koliko ima? Nismo dobro. Kako je preko toga? Super. 7 od 11 je. A, jo. Ne udarat. E tu sam se ja zaglavio. Bogat sam. Sa policijskim, ja tako tu između. Gledaj ti ovo života. Čekaj malo, to. Što je bitno? Ma to je bitno, to je melodija. Ne. A, ne, majmu, Impe. Ne, jedan, sad si gotov. Ne, Impe. Sad si gotov. Ne to ratim. Halo. Ne to ratim. Impe, šone. Pozdrav, brat. Pozdrav. Samo ne to raditi, ti samo se ne skiraj. Ja, Impe. Jel moguće što ne da si mi to uradio? Impe, pao, živ sam, briga, živ sam, majmune jedan. Ja samo da vidim. Halo, pa što sam to uradio? A pa je sigurno, nemoj, ja nisam. I ti ma kako nisi, bolam, pa ti si pedalo ovamo, mislim, moto si na ovu stranu. Opustio sam se kasnije. Kako ne, man, kako da nisi. E, slušaj sad. Imamo sad, znači, slušaj, ovo je pravi test. Ovo je pravi test. Ma ne zanimaš. Dobro, ne zanima, nima ne ništa. Jao. Ao, ljudi, ovo je najveće govno na svijetu. Pardonirajte me, ali tako je. Dođi govno jedno. Možda majmune jedan majmunski. Jesti. Ajde, da te im pa srušim. Eto me, Jess, ne vidim te, bola, halo. Jo, jest ovo sporo, ljudi, moje, šta je ovo? Ajde, sporo. Evo, idem, letim. Jao, dobro je, sve u redu. Pozdrav, vrat. Au, majmune, jedan što ne eksplodira. Halo, pa što, ja sam eksplodirao, mislim, ali nisam ja eksplodirao. Ja, kontaš, ništa ne kontaš. Sad će im te, sad ćeš. O, idemo, ljudi, pa zna se ko je ovdje master, znači, pa ti si predo, znači, životom. Evo, ja idem. To je sporo govno. Jo, jest ovo sporo, bože, dragi. Vidi ovo, šta s meni dešao. Jesi išao preko skakaonce? Ma, Raki, ne može probati, mislim, ne može džaba probati. Viš da može. Što jo. Lazneš konju jedan? Ali ti si lazno i još se oblizuješ, majmune jedan. Istupao, nisam, već vidim, znači. Nisam šuti, evo ovdje, znači novi checkpoint ispred mene. Jo, Impe, pa kad ti prije dođe do ovdje, brate? Hej, pa ja znam da vozim. Jo, ovo je izgledao Sirs sad, jelo Sirs. Au! Šta je? Halo? Halo, kako ovdje sad, kako da se leti s ovim?
S kojim ba? Ma s ovim bala. Halo, jel na lo? Jel moguće, ej, koji halo. Si sretnik? Nisam sretnik, to je znanje, buras. Pa kako ne, znanje, druže, ne znaš niti šta su radi. Halo. Šta je halo? Impe neće da poleti, neće da izvuče krila. Ma ne zanima me ba. Debola, molim te, ej, Impe. Ma šta ću mu ja? Vidi ovo šta radi, vidi ovo šta, jel tvoj hoće krila da izvuče? Hoće, evo izvuku. Kako, na šta? Jel? Na žnje. Da je ozbiljno te pita, majmune, jedan ne mogu... Ozbiljno ti kažem. Ljudi, on truluje, 100% ne može, znači nema teorije. Au, ja idim na risk. Dobro, odličan skakav, mislim odličan skakav, onak, gdje ste Impe? Halo, majmune, brz! Volim te, ba briga. Iza mene s konju, jedan. Ja, ja. Daj mi nešto dobro, sam da nije više ovu čudu. Au, e, ovog sam se plašio. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Koga, šta, čega, a? Do... Aj, aaa, majmune, jedan. Impe! Jel to nisi eksplodirao svega? Ba nisam, normalno nisam kad sam master. Zovi me Šone Master, tako je. Idemo dalje, ljudi. Možda i ne idemo. Aha, ipak idemo, dobro. Dobro, gdje ste Impe? Halo! Jo, ja idem na sve ili... Nemoj sad past, molim te. Sad ako failim, gotovo je, to je to. Ma, easy, easy, braćo moja, to je to. Au, možda ipak i nije. Bravo, Impe. Možda ipak nije. E, ovo je mali problem. Vidi, biciklo je nam je tu i tu ovo nam je. Ovo je mali problem. Šito. Nema gliča Impe onog, baga. Nema ej, onog, halo. Pa šta ti radiš ako nema? Pa ne, pokušavam, neće. Nemoj to Impe, halo. A šta, daj Bašo, nemoj me zezati. Nemoj, nemoj. Nema toga, a ti to radi. Neće, burac. Aha. Viš da hoće. Hoće, hoće, bješ. Ali ti si iskutniji s ovim čitom. Ti si iskutniji, ja ću sam past. To posto, vidit ćeš da ću prolet kraj mene. Vidi ovo. Vidi ovu materici, ma nema pojma ljudi, ja ovdje izgub. Opa! Halo, Impe, nemoj to rati Impe. Ništa ljudi, izgubio sam, ende. Ne, zna ovaj bug ljudi, ne mogu ništa ovako kad je bug. Jevo te, hao, ne znam bug, ne znam, neće, vidi. Oće malo ubrzam, ali nešto zastani, gledaj koliko ti brzo. Vidio, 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 opa, cuk, gledaj. Čekaj, znaš ti kad sam ja vidio lika kako ovo radiš, one, ja mislim on čite. Šuti. Da bi ja mogu i past. Halo. Nemoj Impe da padneš. Ništa ljudi, to je to, nažalost. Vidite vi braćo ovi prevar. Udario sam ovo, udario. Vidite vi prevar je života ti, jevem ti sto. To ti je šone, karma. Kakva bila karma, mu dala je jedna bicikla, on vidi ovu. Za ono malo prije ti, vraćam sad ću malo da uspori. Jevo te malo bicikla te jeva. Laganini, gledaj ovo. Vidi ovu materi, neće. Ljudi, vidite vi ovu. Molim. Ne boj se, neću. Ja uplas, fini, ovaj boost. A ovo nema, buraz, ovo nema nigdje. Halo! Op, cup, cup, vidi ovu, vidi ovu majke ti, bože ti pomoz. Dobro mi nije skorstilo ono shift na ekranu. Uglavnom, braćo, to je to što se tiče ovog videa. Pobjedio je naprevar, ali šta da se radi. Posjetite im padnom kanal, lupte subscribe, upalite zvonce i to je to. Aj zdravo, poj!